vodeći ih kroz bajke, mi ih vodimo kroz različite zemlje koje su te bajke shodno svojim tradicijama kreirale. Tako da su deca bili prilici da čuju srpsku bajku, aljasku, kinesku, indijsku, poljsku i irsku. Sve je pratila muzika iz tih zemalja. Uvod je bio takav da profesor po srpskom čitav deci bajku. Nas dve kognjaci smo bile zaduženo da pratimo tu deču vizualnu, odnosno likovnu reakciju, dok je profesor muzike bila zadužena za taj muzički deo. Tako da sve to zajedno čini jednu lepu sintezu aktivnosti. Deca su rado učestvovala. Sami vidite da je izložba bogata, da su oni puno utisaka i mi smo se sve ovo vreme vezali za njih. Htela sam da istaknem da je nešto što je jedan od bitnih ciljeva projekata, razvijanje slušanja kod dece, zato što je naša stvarnost, naša realnost u 21. veku je vizualna. Ne znam koliko ste razmišljali o tome sami sa sobom, ali prateći sve informacije oko nas, mi mislimo u slikama, više nego što slušamo. Ako se opet, kažem, nekako skoncentrišete samo na sluh, sigurno sam da ćete dobiti manje informacije. Zato smo baš insistirali da radimo sa decom bez vizualnih izvora, što se tiče nekog metodički ispravljeni postupak, a njihova mašta je slobodnija na taj način i nekako ih više teramo da stvaraju unutar svoje glave, svojih malih pametnih glava, te mentalne slike koje su mnogo iskrenije od onoga što im servira, serviraju mediji, igrice, TV, YouTube i tako da. Danas je izlužba, jel tako? Time savršavate projekat. Tako je, ovo bi trebalo da bude kruna projekta. Posle izlužbe će uslediti elektronski katalog, koji će biti obiman, kao što su bili aktivnosti koje smo spremali. Dobit ćete i budete u obliku kada budemo uradili.